I pozdrav dragi darteri, evo gledat ćemo meč druge runde Apatin Opena 2021. Meč će igrati Ručka Jožef iz Mađarske, iz Pikado kluba Đer, dok će na drugoj strani biti Molnar Laslo, član Peštuhej Pikado kluba iz Budimpešte. Verujem da se njih dvojica veoma dobro poznaju i da su odigrali velik broj mečeva, što u njihovoj nacionalnoj ligi, a što, boga mi, i na međunarodnoj sceni. Moram napomenuti da već tradicionalno mađarski igrači i mađarska reprezentacija učestvuje na Apatin Openu iz godine u godinu i da momci i devojke dolaze u velikom broju. Molnar Laslo, Pikado igrač koji dugo se bavi Pikadom i dugo je prisutan u ovoj priči, kao i Ručka Jožef. I samo 60 poena za Jožefa. Da li Laslo može sada da pojača taj tempo i da uhvati priključak? Lepa prva strela u triple 20. Druga je malo zalutala, ali treća je došla tamo i uzima 95 poena u ovom bacanju. Ima li Jožef protiv otrov za Lasla? Da li može da mu sada zapreti? Međutim, samo standardnih 60 poena, ali darteri moji, verujte mi, nekad je i tih 60 poena teško ostvariti. Laslo u sljedećem bacanju veoma nezadovoljan, vidi se to na njegovom licu, ali dobra treća strela, lepa treća strela. Ona strela koja malo popravlja utisak tog bacanja. Jožef sada jako blizu tim žicama, dobro bacanje, 140 poena. Sada već se spušta jako blizu check-outa. Laslo je sada u problemu jer mora odigrati dobro, mora imati dobro bacanje. Dobra druga strelica u triple 20, šteta za ovu treću, samo 70 poena. Ali i on je sada na check-outu, tako da oba igrača imaju opcije. 20-ica je prva u singli. Rešio se na bull da krene, dobro, nije to loše bacanje, ostavlja si check-out opciju na 76, rešiv broj, da li Laslo sada može? Samo loša prva petica, 20-ka, treba mu ta tripla da bi imao malo ozbiljniju opciju, ali dobro, da vidimo sada šta radi Jožef. Prva strela ide visoko gore do duple 20, još jedna sigurna u single 20, treća strela, odlazi malo dublje u 18, što ga ostavlja na broju 18, dok je Laslo na 103 poena. Druga odmah ispod žice za Lasla, da li treća ide u to crveno, da, stotka za Lasla. Dok je Jožef na 18 poena, ta zeznuta dupla devetka, druga malo dalje od nje, i treća odlazi duboko u meso, što bi se reklo. Dok je Laslo, ja se moram izvinuti darteri, grafika je malo lošija, ovdje određena greška je bilo, 52 poena je za Laslo, sada na check-outu sigurna prva. Druga iznad duple 20, malo i treća također, nažalost. Lepo je to bilo. Šta može sada Jožef da uradi? Ostao je na 9 poena. Prva sigurna u meso, u jedinicu. Treba mu ta dupla 4, da. Sigurno je, pogađa iz prve, drugom strelicom Jožef. I ostvaruje vođstvo od 1-0 u legovima. Drugi leg će krenuti i Ručka Jožef. Kako te strelice idu oko te triple. I evo je ispala, nažalost, strelica iz triple 20. Čista stotka je to bila za Jožefa. Da vidimo kako će drugi leg krenuti Laslo. Greška. Da li može da popravi utisak sa preostale dve strele? Da, dobra, treća, 83 poena ostvareno u ovom bacanju.
Idemo dalje, Jožef sada opet njuši opasno tu triplu. Kao i prvo i malo pređešnje bacanje. I da, dobra, dobra, treća stotku baca Jožef sada. Spušta se i ispod 400 poena. Da li Laslo može sada tu da nastavi pritisak na njega? A opet mu ta druga strela beži u... Au, ne. Samo 43 poena, nažalost. Imali Jožef gas? Imali Jožef gas da nastavi dalje? Da, dobra, druga strela u crveno ide. Ide i treća, 140 kubaca. Ručka Jožef još više se odlepljuje od Lasla, koji je sada pod pritiskom, jer mora baciti bar jednu triplu u tom bacanju da bi ostvario, ne, vidi se nezadovoljstvo kod njega. Da, sve tri ove strele su odlutale u tu peticu. Nije zadovoljan s ovim bacanjem. Dok je Jožef dosta sigurniji sada u ovom drugom meču. Verovatno se da, dobra, treća strela, 85 poena bačeno ovde. Ostavlja se na check-outu od 136, dok je Laslo na 350 poena. I verovatno u ovom bacanju, to jest u ovom legu, možda se već on u ovom legu, dobra, treća strelica, 81 poen. Možda je već skinuo papučicu s gasa jer shvata da ovaj leg verovatno ne treba ni da se trudi jer je suviše daleko, ali opet sve je to promenljivo. Svašta se može desiti u ovom sportu koji volimo. Jedno slabije bacanje Jožefa, ali namešta se na 92 za izlaz, dok je Laslo na 269, poprilično daleko, ali jedno dobro bacanje može tu promeniti situaciju. I evo treće dobre, evo 100 poena. Nažalost, nije na broju koji nudi check-out, ali dobro, zadovoljit će se i s tom stotkom. Dobra prva strelica. Uf, šteta za ovu drugu, otišla je duboko u meso, u šesnesticu. Da li ima tu duplo 8? Uf, na samoj žici. Ostaje na 16 ručka Jožef, dok Laslo mora potruditi se da popravi utisak sada svojim bacanjem i da se nada da Jožef neće izaći. A uf, beži mu ova strelica u tu jedinicu. Ima li treću? Dobru, ima. Nekako po navici za redom Laslo tu treću strelu dobro popravlja. Ostaje na 86, ali Jožef baca ovu strelicu kao iz topa. Ide to u duplu 16 sigurno i vodi sada 2-0 u ovom meču. Laslo otvara treći leg. Da vidimo šta će se desiti. Ali moram primetiti da Laslo nešto nije zadovoljan sa svojim bacanjem. Očigledno mu te strelice beže. Beže mu iz tog pravca. Evo dve dobre strele. Da li ćemo vidjeti treću? Ne. Uf, 140 poena za ručka Jožefa na otvaranju trećeg lega. Veoma dobar skor za prvo bacanje. Stavlja u problem Lasla. Što bi se reklo, stavlja ga na muke. I taj broj koji svi ne volimo, to jest mrzimo, 26 sada u bacanju za Lasla. Da li nastavlja i dalje da muči Lasla Jožef? Samo 60 poena u ovom bacanju, što mu realno i odgovara, jer konstantno beži. Očigledno nezadovoljan svojim bacanjem, lepo se promenio na triple 19 i dobro je popravio sa trećom strelicom. Lepo bacanje sada Lasla. Stavlja mali pritisak na Jožefa koji je veoma blizu sada tu i pokušava sa prebacivanjem na triple 19 dole i dobro popravlja Jožef sa trećom strelicom. Lepo baca 96 poena sad. Malo se odlepio za neki trenutak sigurnosti da vidimo šta će Laslo. Dobra prva strela. Druga je odmah tu, imamo li treću, može li trećom popraviti? Može, jako dobro bacanje Lasla, 140 poena, sada stavlja u problem ručka Jožefa, koji se dobrom prvom strelicom u triple 20, ima li još nešto u tom crvenom, ima. I prebacuje se dole na 19, teo je ići na triple 19, ušao je samo sa singlom i ostaje na 66 poena, lep nameštaj za check-out. I sada beži ta prva strela Laslu u peticu. Odlazi druga u sedam. Jao, ovo mu nije trebalo sada. Laslo se očigledno sada vidi se da se nervira.
Na 163 je ostao, gađao je sada Jožef 25, to jest išao je za bull, međutim ulazi samo u 16, ostaje mu 50, šta će uraditi sa drugom strelom? Da li ide? Da, ide sigurno na tu 18-icu za 32, za duplu 16 i ulazi samo u 16, ali ostaje mu dupla 16. Laslo je poprilično daleko, mislim da Jožef ima tu sada smirenu situaciju za taj check-out. Single 19 samo za Lasla, beži ta strelica druga u 1 i vraća se dole, samo 39 poena u ovom bacanju. Jožef sada ima 3 strele za duplu 16, dve su prošle pored te mete, trećom ulazi u 8, još uvek ima za njega možda smirenu situaciju, ali sve se može promeniti. Šteta, išao je na triple 18 i evo, znači, opet ispod te triple, treća strela, ostaje Laslo na 68, dupla četvorka čeka Jožefa, prvom ulazi u 4, sada ga ovo već verovatno iritira, i ostaje ta dupla 1, da li može da je pogodi, da, gađe, prvom strelom i kao iz puške, Jožef, bravo, težak je taj broj kada imate samo jednu strelicu u ruci, težak je taj broj za pogoditi, ali Ručka Jožef smireno, treći leg privodi kraju, četvrti leg otvara on, da vidimo šta se dešava, druga strelica ulazi u trojku, samo 42 poena u ovom bacanju za Ručka Jožefa. Molnar Laslo sada mora dati sve od sebe. Ne bi li ovu situaciju okrenuo u svoju korist, lepo prvo bacanje, 135 poena za njega, stavlja na muke Jožefa, jer daje mu do znanja da se neće predati tek tako, što sada zahteva lepa prva strela, druga je pobegla malo dole u dubinu, 20-ice, i dobra, i treća, standardna treća, 100 poena za Jožefa, koji je sada tu egal sa Laslom u poenima u ovom posljednjem, možda odlučujućem legu. Dobra druga, da li može da je podeblja, 85 poena samo za Lasla, nije ni to loše, održava se neka ravnoteža tu. Prva mu beži, druga ispod triple 19, treća strela ispod triple 19, nije uspeo Ručka Jožef sada malo pojačati ovaj rezultat, što Laslu daje šansu ovako, kako mu ovo sada nije trebalo, trebalo je tu standardno da padne bar jedna 60-ica, ali samo 52 poena za Lasla, koji se približava check-outu, mada Ručka Jožef ima tu još šta da kaže, kako je udarila perce ta strelica i otišla u triple 5, ali treća dobra, 135 poena za njega u ovom bacanju, spušta se dole, da vidimo šta Laslo ima da kaže sada u ovom bacanju, da li može nešto da uradi. Ova treća strela je pobegla u tu sedmicu, samo 47 poena za njega, nije se približio check-out opciji, dok je Jožef u maloj prednosti sada sa 60 poena, spušta se na 121 poen, što je već relativno dobra check-out opcija za Jožefa. Da li Laslo ima sada snage da odradi dobro bacanje i da namesti samo 60? Dobro je to. Egal su u poenima, šanse su otvorene i za jednog i za drugog igrača. Svašta može tu da se desi. 25 poena kretao je od... šteta za drugu strelicu, kako je trebala otići u triple 20. Ali dobro, nije nezadovoljan Ručka Jožef s ovim bacanjem, namestio se na duplu 20, tri strele su tu, da vidimo šta će Laslo da uradi, krenuo je od triple 18, ništa, morat će tu da isprati još jedno, ali ne, odlazi samo u 4, što ga ostavlja na 100 poena, da vidimo, dobra treća strelica, i namešta se i Laslo na tu duplu 20, ko će sada imati više živaca, odmah ispod žice, dupla 10 je dole, zove taj
Ulazi odmah pored žice Jožef. I da, kako smirena treća strelica u duplu, pet. Vau, wow, iznenadio je Jožef ovde i sa onim potezom na duplo jedan, treća strela, dupla pet, treća strela. Treba imati smirene živce za tako bacanje, pogotovo kada se meč lomi ili kada se privodi kraju. Zanimljiv meč, napet. Nažalost, Laslo nije imao sreće kad god je približio se možda čak toj opciji check-outa. Dosta su mu bežele te strele levo i desno od segmenta broja 20, ali to je pikado, to je draž ove igre. Darteri moji, nadam se da ste uživali u ovom meču. Čujemo se i pratimo. Pozdrav, Darteri!